Po čemu vi pamtite patrijarha Pavla? Pa po velikoj dobroti koji pravi bio patrijarh za srpski narod koji se borio. Kao što sad i blago počevšan Filohije Radović u Crnoj Gori. Jedini pravi srpski patrijarh koji se borio za narod koji je umro baš kao monah. Išao je autobusom, nije imao ni šofera ni vozača, nije bio toliko ni ješen. Dolazili su razni ruski monasi, oni su po prirodi krupni. I kad su dolazili da ga vodu u Moskvu, kod njihovog patrijarha, oni su se obradili, kaže, sad ćemo lepo da jedemo da večeru. Međutim, oni izno prčence hleba i prčence sirovi su samo pogledali. Po jednostavnosti, borbi u zaštiti pravoslavne vere, po duhovnoj lepoti, po poštovanju tih monaških principa života, bez obzira na to što je patrijarh. Ja nemam reči. Znači, svaka njegova reč, svaki njegov gest, svaki njegov... sve. Jer ako je on mogao da svaki dinar da sirotinji, da svoje cipele sam sprema da krpi, košulje svoje da krpi, da... mislim, ja stvarno nemam reči. Ne mogu... Znači. Pa uvek da budemo ljudi. Uvek po tome i kad stanem tamo i uvek pročitam to i opomenem se da treba da budem čovek. Šta je to nešto što bismo svi mogli da naučimo od pokojnog patrijarha? Pa verovati u nešto. Nešto postoji. Čovek oseti nešto na svojoj koži i onda treba biti čovek. Ono njegovo da se... Ostalo je sve jasno. Pa izgleda samo ono najvažnije, budemo ljudi i ništa više nam ne treba, kućete više i ljubav velika, sprema svakog. Pa najvažnije da dobrota, mislim da u našem narodu nedostaje te u posljednje vreme dobrote, pored svih ovih vrlina, ali dobrota nam nedostaje. Pa ostaće večno njegova rečenica, budimo ljudi.